ciało. Serce, chyba ty boli, gdzie ty boli? Jezu, nie wróć. Ja se samo plašem, ne znam da su ti babe žive, ali da se baba Rajna ne naljuti, pošto baba Punimirku više spominješ. Nažalost, baba Rajna ne vidi. Dobro, ali čuje. Može samo da čuje i tako je spomenem da bi me čula. Stvarno ne vidi baba. Who is this on? Bora. Milice, baba, pa nije što mi je sad smiješno. Ti si htjela da se iskukaš pošteno, ali nisi ni to mogla. Pa ne, smiješno mi je sad, ali inače gdje mi smiješno, ovo ne mogu dišem ovdje. Mislim, a da, boli ovo, ovo kod da nije moj glas, razumeš, kod da nisam ja, ali dobro, eto. A šta si se uplašila, gdje da ode? Kaže, neće doći. Ja ne znam šta sam se ja istripovala, ali dobro, vidim da me radi malo ovaj, ovako alkohol, sad mi je jasni, ali smiješno mi je, nema šta. Terza. Mislim, ne bi ovo smiješno bilo da Janjuš ne baci ove spike, razumeš, ali eto, hvala Bogu po izvuku malo priču da ne budem toliki retard. Eto, razumeš? Predloga, kad je nekom teško i ko će da plače kod Janjuša. Kod mene i sve kad je teško može kod mene. Ti si za sve ove sezone postao i psihoterapeut. Da, sve moja. Zato sve, dobro. Ne spavam, zato mi i loše bude. Moram malo odmoriti sebi, dati malo odmora. Dobro. Hoćemo dalje? Može. Da, da. Ajde. Kaže sad na vremenu, 80 minuta nominacija. Tebi je najbolje ovdje. Meni je top. Tebi je najbolje ovdje. Svaki dan ima nominacije, šta je briga. Iskreno. Jel da? Top je. Pored Miće, znači top. Kako vi to utičete? Njoj je najbolje ovdje. Normalno. Kaže meni Miće bio pretvrst od Divane, kaže ona. I bio Darko, kaže ona meni. Miće, ovo su najbolje nominacije do sada. Dobro, pa dobro. Njoj svaki dan nominacije boli je dupenje. Jel da? Jel ima neko, neki komentar? Najče je fora sad ovaj, pošto ovdje pojedinci su daleko odšli od pravopisa greši, ali nebitno. Sad ja mi objašnjam, kažem, jedan sto, dva stola, tri stola, četiri stola, pet stolova, kaže ona, a gdje su stolica? Dobro, ali za neke reči ne greši padeži, jeli? Ali ona je rođena u Sloveniji, ona priča to. Ona priča mnogo bolje od pojedinci koji su... Ja iskreno ne mislim... Jedni su rođeni ovdje pa se zapletaju na svojim rečima i na svojim izlaganjima, a ja ovdje pričam kako pričam i to je to. Mene svi razumeju i... Sara se ne zapleta u glavu. Ja se ne zapličem. To je najbitnije, Saro, jel da? Da te svi razumeju i da je tebi lepo ovdje. Da, tačno je, tačno. I da je u ponedeljak, i da su u ponedeljak bile najbolje nominacije, jeli? Inače, se Sara izmislila novi meni jedne kuvane jaje sa 5000 rama. Jedno jaje i 5000. I nema pola kile sada. Tako Sara jede. To je novi jelovi. Pa da jaje za kjebome. Kumano jaje. Dobro, snašla se, posnalaživa devojka, šta? Da, Sara, jel gladna, nije. Sara nikoga ne plati, nikoga ne plaća. Sara se samo šali, to je to. Tako je. Pozitiva, što bi se rekla. Pozitiva, ozbiljna. Kad smo kod pozitive, idemo i na sljedeći klip. Jesi mi pavko, lepo. Jesi, jel? Sto ću bez tebe, tako nekad i baš i nedostaje. Babrovice slatke, kako vidi jagodice te, vidi jagodice te. Uuu, imam za tebe jednu majicu. O, skidaj to da probam, ajde. Sada. Da, sad. Da vidim. Jo, što je dobro, je.
Prisana. Prisana, Prisani meni. Voli da ti dam ovaj jedan parfem, bebe. Gledaj ovo, molim te. E ne, evo da se trošiš. Ma ne pada mi na pamet, Kridi, ozbiljan parfem. Pravi muški parfem. Ajde, ljudi moji, da ti uzgrade da ga trošiš. Pomalo svaki dan prskaš, što se ne prska sad nešto prečevano, znaš? O, malo da, nemoj stagati više, ne, ne, ne. Sam ti naprskao, sam ti čoveče Bože, hoćeš da ga potrošiš do nove godine. Da... Gde je Uroš? Tu si, Uroše. Gde je parfem? Tu je. Jel čuvaš? Čuvam ga. Jel planiraš da čuvaš dok ne izađeš? Naravno. Nekako si mi... Čuva ga i nekako, svaki put ode u reka, puđe novi parfem i stavi. Ima Janjuš kolekciju parfema. Ko, Janjuš će neki drugi parfem uzme, jeli? A taj čuva. Ja vam govorim, neka ostavi u parfema, ne, ništa. U ulazku. Da. To je ozbiljno. U ulazku i u izlasku isto stavi, tako da... Janjuše, jesi ti od uvijek bio ovako darežljiv? Ma jesam, ali stvarno je bez obraza, majke. Dao sam mu parfem od 300 eura, nov parfem mu dam. I on koristi ostale moje. Sad ćemo svoji. Pa dobro, čuva taj. Ko je moje? Toga je sve mama tako vas pitala. A jel planiraš nekome još da pokloniš? Čujem, imaš puno parfema. Vidjet ću kad mi bude rođendan, meni stigne oko 20 parfema od mojih prijatelja širom svijeta. Najvjerovatnije će jedan Rolex stići Slađe da ga vidi. Zbog Slađe? Moj brat Bernard će Rolex poslati za novu godinu, tako da... To je istina, Janjuš se samo druži sa bogatašima. Rolex neki bit će lagan, škirajte se, ništa, vidjet ćete kako to kad ja slavim. Mi smo vidjeli prošle godine. Da, hvala vam. Istina živa. Jel bi ti tvojim drugovima ovako što se kaže... provodađi sa Slađu. Oni su oženjeni Jana i nikad ne gledaju kad izađemo mi u grad, mi ti nikad ne gledaju druge djevojke i stvarno su posvećeni samo svojim ženama. Dobro, sad zbog realitija moraju da pogledaju. Nisu ti taj tim da varaju. Sad žene tvojih drugova na aparatima. Majke. Posle ovoga sad što si izgledali. Znaš ti kad oni kažu da su sa mnom u gradu, odmah raskid. Jeli? Oni, Boga mi, kada ih ja zovem kao ajmo da varate i vi isto ako sam ja prevario. E tako im žene, tako. Tako ispadne. Pa tako ispadne. Dobro, to je zato što si pričao da... A meni ne padne na pamet da kaže ne imam neke drugarice. Da ti plaćaš kad izvodiš. Idemo dalje. Hajde da gledamo. Ovo nek traže, druga čas s decima, oni znaju to. Dobro. Ne znam da li mi je simpatičnije Uroševa reakcija ili oduševljenje od Aneli koja kaže ali pesma ide, polomiti. Da, i on lomi u tom momentu. Ana, mi smo šokirani ovdje bili. Znači, pjesma polomiću i on ovako uzima i staklo na sve strane. Hoćeš da kažeš sudbina, jeli? Sudbina. Sudbina, nije da, slučajno. Da. Janjuše, pa tebi je lako, vidite kako se Aneli lako oduševi. Jesi se oduševila i nasmjela, pod neke devojke teško nasmijati. Pogledaj, cveta, neko... cveta od kad smo se pomirili. A pomirili ste se? Cveta. Pa nemojte onda ni da raskidate više. Naravno da nećemo. Da. Dok god ne priznaje nešto što ne treba, nećemo raskinuti. Dok ona ne prizna se, nešto stvarno, što ne treba. Šalim se i drago mi je da je raspoložena i zaslužuje to. Zato što pričam onako kako njemu odgovara Ana, pa za to ti hoće reći. Nećeš ti doveka tako. Tako. Što se mene tiče. Idemo na sljedeći klip. Biće ti raskid ovdje. Jel ti drago kad vidiš ovako klip?
Pa nekako ne znam, meni je stvarno bilo teško u tom trenutku, stvarno sam suze, emocije, energiju, sve dao za taj nastup. Drago mi je... Vidim da su te s Prijom stavili, Prina, Prina, Rena i ti. Da, tako da, meni je privilegija da sam sa pesmom Aleksandre Prijović. Ali pogledaj kako je dobro urađena. Dobro sam ribana. Mislim da svaki muškarac se nalože na mene. Lepo izgledam i suze mi lepo stoje. Nastup! Nije. Ali niste ljuti, to je bitno, jel' tako? Nije. Ali nije upropastio, bio je sjajan. Hvala, na puno. Svi ste bili sjajni, hvala. Idemo dalje. Kako? Ja sam jednog dečka mojih godina, znaš, on je bio nezrelo, ja volim muškarca koji su ambiciozni. On je samo igrao igrice, ništa nije radio. I onda, znaš, na pismu vezi 2-3 godine. I onda posle njega sam se toliko, on je da to je toliko bila toksična veza, meni je ti dečku uništa. Majko moja, priča mi o dečku toksičnu vezi. Sada, ima sam 3 godine toksičnu vezu sa mnim. Biki u horoskopu bio. Jedi koji nam ponosimo tada. A šta mi ne radio? Mi odemo do Pančeva jednom. I ja doživim neni slom u Panču, krećem da se bacakam, da plačem, da haos praćam po opet. On povedno me. Boća? Bože, dragi. 20, koliko to nije moje godište. Bože, dragi, šta mi stavio? Janjuše! Stvarno nije fair, Milicu si saslušao kad je bilo teško u Uroševu priču, nisi te. Možda zamisliš samo kad se on bacaka na sred ulice. Pancu, možda zmerate li to što je sve. Evo, nije meni pričao, da je meni pričao da žive. A evo, da li možete da zamislite, ali on stvarno tako, to je se dešavalo to. Pa jeste, pošto bi lagao. I dečko stoji pored njega i on se bacaka. I pobegne mu dečko. A ti si u stvari zamislio tu scenu i... Naravno. Dobro. Neku komentar ili idemo dalje? Ajde još jedno. Ajde. Dalje. Maj, maj. Kako ti je sa mamom i tatom? E, pa super, mi nekako... Ko je bolji, mama ili tata? E, pa... Neka mama, neka tata. Još pavljira? Sam sa svojom slavim, mama i tata, ja sam jako loša. Znači, gdje su strani? Pa ne mamila. Ja sam jako strana žena, nekako... Ja sam jako strana žena, nekako... Ali ću pomiriti i naravno se. Zagreš tatu jednom. Ali ono tvoje da se zaletiš. Jajte. Ali vidite kako se on zaleti. Nemoj da. A mi si mogu babu. Uroše, jel nisi promenio? Nisam, i dalje sam uz Aneli, mislim, kvazi mamu, i dalje sam uz nju, volim je najviše na svetu, posle nje volim Janjuša i to je to. Janjuš ne treba da bude ljubomoran zbog toga. Janjuše, jesi ljubomoran? Ujebote, šta me snađe. Nisam te čula, jesi ljubomoran? Ništa, sve ok, nisam ljubomoran. Ujebote, šta me snađe. Treba da voli mamu, stvarno, isti su. A baš te je lepo zagrlio. Jesi. Aneli, na koga te podsjeća Uroš? Danas je baš komentar... Čekaj ti da čujemo Aneli! Komentarisao da je isti on. Mali Janjuš. Kako isti on? Stvarno, Janjuše? Ali je isti, kao da sam ga ja pravio, vidio. Ali ličite, kad malo bolje pogledam. Šta kažeš? Ali ličite kad malo bolje pogledam. Ana, dole smo imali opet uloge, mame i tate. I govorio mi kako dosta ima njegovih onaj osobina i to. Kojih osobina? Mene sad zanima. Da voli žene. Hoće da kaže da se i ja jebem s muškarcima. Aneli, kojih osobina ima kao Janjuš? Ne znam, stvarno, to njega morate pitati. Ženska noš. Uroše, može sad normalni zagrljaj? Naravno da može. Sad normalno, onako bez skakanja. Ne, bez skakanja. Daj, voda, ne ložite, lože vas, sve vas lože u realitiju. Ma zagrli me, bre. Pomeri se ozbiljno, sad kažem. Danas je grljio. Ajde, dosta. Sram te bilo. Ideš ti, Aneli, ovo. Idi kod mame, pa grli mamo, ajde. Eto, naravno doći, naravno doći. Zagrli tatu, zagrli ga. Dođi kod mene, dođi kod mene, ljubavi. Dođi. Idi ga zagrlio, aj zagrlio. Da me zagrliš ili nećeš? E, vidjet ćeš posle. Vidjet ćeš posle misli. Sad ću sa tatom, sa sinom ću, sad ti da se probavim. Na danas zagrliš, dobro. Dobro, vidjet ćeš. A neću sad ja da budem kriva. Vidjet ćeš. Janjuše,
Ma da, pa Jana, molim te, dosta mi ovi... Nije u redu po cijeli dan. Kad njemu odgovara, tad, a onda ovako neće, dobro. Nema veze. Preteruju, brate, mislim, stvarno, ajde, okej, okay, jednom za jebancija, što treba da se grlimo po cijel dan tu? Da se ljubimo. Da bi se Sneža smeje, bro. Da, i da kaže Sneža, itajte, itajte, bađ, bađ. Idećemo posle emisije, vidjet ćeš. Itajte. Pa dobro, Sneži, ličite. Lepote u okupu smo tračaja, dobro. Itajte, bađ, bađ. Nema veze, vidjet ćemo posle emisije. Jel' tako? Vraću se ti dva mjera. Uroše! Posle emisije. Ta vredi, kad te ište, bađ, bađ. Ja, još vidjet ćeš posle emisije, vidjet ćeš. Hoćeš da vidiš odmah? Ajde. Hoćeš odmah da vidiš? Sljedeći klip, jel? Ne, kaže, vidit ćemo posle emisije. Da, Ana, pusti, ne loži ga. Sine, nemoj da te lože, ja si ti lepo rekao. Vidit ćeš. Ja verujem da svi jedno čekate da vidite, tako da hvala vam. Hvala ti. Za danas i uskoro se družimo. Vidimo se.